Kome sada verovati? Ivana Šopić dobila je pitanje od gledalaca sinoć u Zadruzi i oni su hteli da znaju zbog čega je tvrdila da Mina Vrbaški i Bora Sandana nisu dobri prijatelji po njenom mišljenju. Zašto si rekla da misliš da Bora i Mina nisu nikakvi prijatelji? E sad upravo kreće otkrivanje najbrutalnije istine i afere Zadruge 3. Ne mogu da se setim situacije, ali onda kada se pričalo o tome da su njih dvoje imali nešto, pa je Bora rekao da je ona bila sa njegovim drugom u Budvi, pa onda sa njim, pa sa drugom, pričala je Ivana Šopić. Bora je potom počeo da pravda svoju priču za crnim stolom, naravno da laže govoreći da je pogrešno shvaćen, onda je Mina progovorila. Ja Boru gledam kao prijatelja, tvrdila je Mina. Volela si ti Borinu crnu mambu? Odbrusila je Zorica Marković. Šta je tu prava istina i kako vi komentarišete celu ovu situaciju, možete nam pisati u sekciji komentara.